Dobro, šta ćemo? Sudija je za sad odličan. Poštuje sve pravne, valjane zahteve naših advokata, imamo ih 5-6. Sjajno rade posao i za sad smo zbunili ove koji su nas tužili. Poslali smo ih da pokupe neke papire i da dokažu ko su i šta su, jer za sada ne znamo uopšte da li su ovlašćeni da nas tuže. Presudu, za koju verujem da će biti brza, ali zato pravedna. 10. član Ustava Srbije. Građani... On je napravljen prošle nedelje, dakle pre nego što smo znali kako će ovi ljudi da naprave zakon, pre nego što smo znali da li će uopšte da prave zakon, dakle pre zakona, i oštampali smo ga i objavili pre zakona. Znači, list nosi datum. Sama brzina i sve što se u vezi sa tim događa, plus ova... Stav naše vlade je da usvojimo zakon od strane Narodne skupštine Republike Srbije. Već samo ona vest kojom se poziva na rušenje ustavnog poretka ove zemlje, teritorijalne celovitosti i nezavisnosti Republike Srbije ili izazivanje verske i nacionalne i rasne mržnje. Dakle, preuzeta je odredba iz Ustava Republike Srbije kao najvišeg pravnog akta, kao lex superiora naše zemlje. Da se danas preduzimaju mere da se uđe u trag našim kolegama i da se oni živi i zdravi. Da se razmatra